Ej, bok. Sorry, malo kasnim. Vani hladno, smrzao sam se ko pas. Tin, čekaj. Šta je tebi? Daj ruke. Da otpušemo kruma. Sedlar. Tin sedlar. Aj sed. Ej, pazi. Sad ću još pokazat. Ovako ti ja izgledam bez maske. Aha, dobro. Ovako ti ja izgledam bez gaća. Daj, zoomiraj malo. To je maksimum. Aha. Joj. Čekaj malo. Nešto s tim meni blizu. 2 metra od mene, aj. Tamo sjedi. Pa najbolje da sam u drugom kafiću onda. A? Znaš da je meni ovo prvi izlazak nakon samoizolacije. O, bome si ti nešto slabo izlazio. A di si ti izlazila? Pa do doktorce, ovako skoknem. Šta ćeš popit? Pa svejedno, naruči mi nešto što šiti. A dvije točene, molim vas, pive. Dvije? A da, zajedno smo. Okay. Mamac je zajedno. Pa ne, zajedno smo došli, kao. Dvije pive onda, može. Joj, kud baš pivo, daj nam nešto za imunitet. Dvije limunade, molim vas. A joj, kud baš limunade, ne molim ti ja baš limun. Pa si rekla da ti je sve jedno sad? Pa dobro, jedno je što sam ja rekla, drugo je što želim, trebaš znati šta želim. Dvije mineralne. I Božju pomoć. Nego, čime se ti baviš zadnjih mjeseci? E, znaš šta, izučavam imunitet krda. A, ti? Lupanjem glavom o zid. A nadam se da je nosivi. Da. Nego, kakvi su ti planovi za idući tjedan? Imaš nešto? Stara ruta, pazi ovo. Ovako. Znači, krevet, kutna, WC, kuhinja, kutna i tako na repeat. Aha, dobro. Tako je i meni slično, samo što ja nemam kutnu. Malo si mi daleko, jel? Šta tebi ne fali fizički kontakt? Ma ne, pa ja kad se poželim fizičkog kontakta, pravac na misu. Dobro, onda se vidimo na nekoj misiji. Da. Znaš šta? Šta je sad? Probala sam ovo, čudan mi je neki okus. Šta ja znam, kakvim je ona to rukama barkala? Pa svojim rukama, šta? Ma, da još pokupim kakve bakterije neću. Ma šta ti, malo bakterija, ajde. Ma, daleko im kuća od moje, ništa, ajmo. Pa tek smo došli. Ma, tek smo došli, pa smo evo, sada pošli. Bože dragi. Joj. Odi, Zeus. Gdje me sutra vodiš? Najbolje na promatranje. Šta? Mislio sam na razmatranje, razmatram gdje bi mogli ići. Aha, ja rekao. A gdje skonto? Pa mislio sam po svemu sudeći Google Meet ili Hangouts. Je, super, šalji link onda. Može, može. To mi je od mačke, od mačke. Mačke. Ajde, vidimo se.